Što sam sve naučio bolujući? Kao prvo bolest. Što sam još naučio bolujući? Lakše je bolovati na domaćem jeziku i terenu. Bolest osamljuje. Rodbina laže. Prijatelji nemaju više novih rečenica. Bolje mi je bolovati nego skijati. A šta je, mislim? Bolest je zaslužna za mnoge slavne smrti. Naučio sam čitati i pisati ono što zdrav inače nikad ne bih. Otkud mi vrijeme? Nego sam to vidio. Lakše je hrabriti nego bolovati. Nije tebi, ne? Koji su bili bolesni znaju više. I bolest treba prepustiti mladima. Neke rane se posvećuju, neke same zacijele. Kaže bolest u narodnoj nošnji. I sad pa zovu besmislicu, što se kod nas često kaže, bolest je uznapredovala. U slabom srcu se bolest koti. Koliko je samo drugima moje bolovanje donijelo veselja. Odviše kratko sam bolovao, smrt je predsoblje bolesti. Dida moj, ovdje mi je zima, daj mi kaban svoj. Dida moj, sve me boli, tilo traži, rakijor me sveg namaži, kao kad sam dita bija ja. Da mi bude miran san, baci na me kaporan. Dida moj, ovdje mi je zima, daj mi kaban svoj. Dida moj, bolestan je unuk tvoj. Koja resiš rajske dvore.